to tačno? Nemam pojma. Dobro, pričaju da... Mislim, nagađaju ljudi. Pa nagađaju, moraju pogledati spot. Zgvrcmen. Miki, šta je gore, da neko prvi trči u prodavnicu ili da neko četiri sezone krade u prodavnici kao ti? Prvo, to i što sam krao, to sam odmah podelio svima. Tako da, evo, gore je da ja kradem od produkcije, ali zbog Mikija niko nije ostao gladan, niko nije pao ili ne znam šta. Ali dobro, evo, znam na što se ludira, evo, gori sam od vašeg miljenika, ali eto. To je to. Dobro, Lutkica 55. Da li Miki Đuričić skuplja dresove reprezentacije da bi se fanovi na vreme pripremili? Iako, naravno, on ništa ne traži, pošto je on jedna plemenita duša. Nisam ja nešto plemenit, ne nešto. I baš sam rekao strogo ljudima i administratorima da mi uopšte ništa više ne šalju, da imam 45 godina, da skupljam dresove, da malo izgleda malo bez veze i glupo i da mi je čak i neprijetno, iako nikad dan. Naravno da se obradujem kad mi stigne. Naravno. I hvala tim ljudima na svemu, ali sam stvarno zamolio ovu jednu ženu da mi stvarno ne šalju ništa, jer mi je stvarno neprijatno. I imam i godina koliko imam, ali ne vidim šta je tu uopšte loše. Znaš, neko... Znaš, ne vidim ako je to moja velika greška što su mi ljudi slali dresove, evo, nek me ono razapnu, mislim. Dobro, tviteraši vole da pocnu i da pitaju sve. Da, plemenit sam, jer većinu dresova koji su mi ljudi poklonili, pošto svi znaju da imam komšija, ej, daj meni Manchester City, Sesvić, daj meni ovaj... Ostalo mi je možda 10 futbalskih i možda 10 košarkaške, ovo sam sve podelio. Neko šaljite ponovo. Kao što sam podelio u zadruzi, upravo taj gospodin na koga aludirate, njemu sam dao dva Jordan dresa i drago mi je zašto voli dečko to što da mu ne dam. I jedan dao sam i Dinu, i New Orleansa sam isto dao Denu. Svakom, ne postoji u zadruzi učesnik koji nije tražio dres da ga nije dobio na poklon od mene. Dobro. Toliko o tome, eto. Kaže Nina 86, pitanje za Sandru, da li se družiš sa Franom? Nisi ga nabrojala u prijatelji, među tvojim prijateljima kad si bila posljednji put. I pitaju te u kakvom si sada odnosu sa Matorom? Sa Franom se družim, nisam ga nabrojala zato što njega gledam bukvalno kao dete svoje, kao mlađeg brata. Bukvalno ga tako gledam. Tako sam ga posmatrala celih svih 10 meseci, tako ga posmatram i sad. Naravno da se družim i naravno da... Evo, sad sam mu online čekirala karte da bi se vratio iz Švajcarske. Opa, Švica! Družim se, njega nekako posmatram posebno, zato što sa njim... Znaš ono, on je... Malte ne kao beba. I njega bukvalno imam ono želju da uzmem u naruč ovako i da ga nuškam. Znaš? Kao neko mezimče bio tamo svima. Pa da. Te komentare zadrži za sebe. Što se tiče mog i Maturinog odnosa, evo do večeras, do 8 sati smo se dopisivale jer je ona bila zgranuta ponašanjem MC Alex u sinoćnjoj emisiji, koliko sam čula. Jer ja nisam imala prilike da gledam. Danas sam odgledala to, tako da sa Maturom sam u dobrim odnosima. Hvala na pitanju. Dobro. I Fran jeste moj prijatelj. Doduše, više ni moj prijatelj, više moj mlađi brat, tako da, eto. Dobro. Kaže Dalibor Rešić, kako izuzmemo ovu priču sa Apolonom, u dve sezone nemaš svoju priču, već se samo kačiš na tuđe. Djevojko, nađi sebi život. Ču, to je dobro. Ne pada mi na pamet da nađem sebi život. U realitiju. U realitiju, naravno. Jer zamisli da ja nađem sebi život u realitiju i završim kao po neke, mislim, ne, da me zezaš. Pa da li bi ti nešao život u realitiju? Ne, šalim se, bez da budem ironična. I ja se zajebam za tri puta. Probala sam da negde se dam, da se pružim, ispalo je kako je ispalo i mislim da to što ja nemam momka u realitiju, to ne znači da nemam temu u realitiju i da se kačim na nekog. Znači, imati momka u realitiju ne označava samo biti učesnik tada da si u realitiju. Dobro, jer Sandra, vidno je primetno preko TV-a i meni tamo bilo da ti nedostaje muškarac, mislim, to sada ne budem bulgam da kažem seks, to se vidi da ti fali, mislim, već dve, tri te sezone gledajući. Jer ti, kad se svađaš, to se vidi, to izbija iz tebe ta energija. Vidi se da ti fali muška ruka. Zato je to gledalac mislio. Ti si relativno mlada žena još. Tebi treba seks, ženo. Sedi tamo, molim te, ja nisam... Ne, ja nisam agresa, ali ja kao tvoj prijatelj ti kažem... Sandra, pošto ti imaš dva fakulteta, on kad stavi naočare, deluje onako školovano, obrazovano... Oboje kao dva kretena. Ja sam bio stipendista Sorbone pre 23 godine. Vidi, ne smatram da jedino možeš biti učesnik u realitiju i biti tema ako imaš momka.
dragi Twitterašu. Smatram da možeš i tekako da imaš i druga i prijatelja i svakakve drugačije odnose koji sam, Sandra, gde sam bila tema. Ja sam godinama bio tema u realitiju, ispadao budala, izlazio bez dinara. Otkad nisam tema, otkad sam kao ti komentator, ja možda nekad nešto i zaradim i promenio sam se. Kad si tema, to znaš da zbudala. Zamisli, šta je tema nije u realitiju? To, ne, preljuba, ne. Ali i da živiš život. Pa ja moram život da podržim i za drugare koji su dali život. Naravno. Ja sam, dok sam davo, izlazio sam ovako s krompirom. Dok sam davo, kao bravo, Miki, ti si iskren, to, legendo, kralju, glas naroda. Drugo... A Miki izađe kao glas naroda s nulom, a pobede neki koji zamulje nešto, ono, nini bitno. A ti, gde si ti, Miki? Sa nularicom. Da, ali znaš šta je... Bolje komentarisati kad si komentarisan. Samo ću vrlo kratko. Sranje napravio veliko. Da li podržavam imati realan život u smislu ako se zaljubiš, da se zaljubiš i budeš u vezi, naravno da podržavam. Kao ti sa Osmarčićem, na primjer. Neću, kao zato što smo ja u realitiju. Prvo sam ja to uradila na kraju druge sezone. Znači, mogla se to da uradim od prve sezone, ne moram ništa, komentarišem, širim noge, noću posle četiri me gledate i uživam, boli me uvo. Znači, ali, smatram da, da ne označava samo da si tema onda kada imaš momka ili devojku. Pa sad imate svađu, pa ste vi kao, nemoj da pređemo na sljedeću temu. Možeš biti tema i tekako ako imaš i druga i drugaricu i svađu sa prijateljem i svađu sam sa sobom i ako imaš psihičke momke. Tako je, međuljudski odnosi nisu samo ljudski odnosi. Ti kad bi imala seks, mi bi svi bili srećni. Ja kad imala seks, ja bi bio srećan kod je mene neko, veruj mi. Jer toliko znam svoju priču, razumeš, pričali smo, znam koliko si dugo bez muškarca i to skoro da si nevina. To je skoro kao da si nevina kad si toliko bez muškarca. Miki, da li misliš da su imali odnose Sandra i Anđelo da bi opstavljeno za mene? Kako nije, to vole muškarci, to su muškarci budale. Jeste, muškarci vole one, nema da muči se. Ne vole. Čuo, ja ovdje te udam, ne da ti nađem kombinaciju. Ma ja neću da se udam, čoveče. Hoćeš, ima da te udam ja u Kupinovo. E, tamo, samo da se udam. Sve sam ovo ovdje postigla u Kupinovo da se udam. Šta fali Kupinovo, sam je vekovni grad. Treba da čuvam mangulice s tobom, majke. Ne moraš, ni ja ne živim u Kupinovo, ja sam sad trenutno u Inđiji. Mućak, što ne živiš u Kupinovu? Zato što su okolnosti takve, zbog deteta, supruge, razumeš, posla supruginu vrtića. Ali u Kupinovu ti isto, vidi, škola obnovljena, znaš kakva je. Nema u Beogradu takve. Priroda, obetska bara. Tebi treba... Pozdrav za sve ljude iz Kupinova, za sve ljude sa sela, ali... Ja sam živeo na selu, evo sad sam kao došao. Tebi treba selo, tebi treba ruralan tip, jedan neki koji pre podne u šumariji seče drva. Što kažu drvoseča, tako kažu. Ima dlake od davne doma. Normalno, ne ovi... Pa Anđelo, nema ni jedno, on se depilira. Trebaju ti ti, da, što imaju dlake. A šta ima dlake i pozadi od davne doma? Naću ti ja, naću ti ja, momka. Evo, stiže poruka, javlja se nekih Kupinova. Sada im to se nudi. Da se ne brije uopšte, ovako, kad podigne ruku, da me zapahne onako. Taj mi treba. Imam ja druga, ide u tartufe, nije se ženio. Nemam ključeve ovde. Znaš li što čačka ključem ovako? Imam ja druga, ej. E, taj je meni, taj je za mene. Muško da bude. Miki, daj da vidimo sliku ili nešto. Ne, ne, nema on Instagram i to. Imam ja druga, Dule, to on se nije ženio. Da, ti mi trebaju bez Instagrama. On se nije ženio i traži tartufe. A dobar dečko, razumeš? Isto ima to, pravi kobasice, isto sve, svašta goć. Ide u tartufe, svašta. Ne znam da li nije o njemu pričao. Pričao nekom, kaže o meni, imam ja muškarca za tebe, vidi, multimilioner, nije star. Ne, ne, nisam za to rekao. Nije to taj. Ba, ovo je sad tartufima, sigurno nije milioner. Možda nije multi, možda je milioner. Kaže, on meni... Još jedan moj drug izgleda da gleda emisiju, zove me. Kaže on meni, kaže, imam ja za tebe, znaš kakav je muškarac, milioner, onako, traži pravu ženu, onako, bukvalno kakva si ti, takva, baš mu ti trebaš. Ja kažem, pa dobro, je makar lep, ako ništa drugo. Rekao, nema veze, ugradit ću mu zube, jako, nema zube. Samo je lep. A on ovako kaže... Pa prebati, pa ne možem zvati emisiju, čovek. Pa što da radim ja s njim? Zovem te na odmoru, zovem te sad na pauzu. Tako da, kad je Miki u pitanju, ja bih preskočila svaka čast Kupinovo i Kupinovcima, ako se to pravilno tako kaže. Kupinci. Tako da, hvala ti puno, ali prvo dađisanju, više ću da verujem gospodinu Izu. Meni je zanimljiva ova tema, jako. Dobro, evo, ne moram da te udam u obrežu, dakle mi je mama, to mi familija isto. Nastavit ćemo ovu temu, ali posle kratkog EPP-a, idemo na EPP-a.